Pa zeznuli su nas, ali nema veze. Snimamo. Počela je pre vremena, dobro. Da, sa nama su dve divne manekenke iz modne agencije Select. Kako se zovete? Anastasija i Anđela. Anastasija i Anđela. Ej, ti kasniš isto, Veso, hvala ti. I sada ćemo vam pokazati, šta Marina? E, pa pokazujemo neke razne ove novogodišnje ukrase, kako da sebe ukrasimo u stvari. Za novu godinu. Da, za novu godinu. U stvari ću napraviti jedan efektni detalj, da li će to da bude na garderobi ili na frizuri. U svakom slučaju da onako lepo izgleda novogodišnje. U svakom slučaju šašovo u Marininom stilu, ali svakako veselo. Tako da, hajdem. Da. Sva što smo isprobali nije nam baš sve uspelo. Ovako, prvo ovu tvoju haljinu što smo pravili, ona je ovako lepa, ali se mnogo odlepljuje. Da, mada sad sam bila iza, zato smo i kasnili u stvari, i bile su neke devojčice koje su sve vreme ovo skidale s mene i stavljale na sebe. Tako da, pretpostavljam da će devojčicama biti jako zgodno da naprave ovakvu haljinu i da samo ove cvetiće za poklone, fino lepe i eto novogodišnje haljine. Da, efektna je svakako. To smo probali i na obući. Evo ove neke čizme smo uzeli. Isto interesantne su. Zavisite, spremi me Marina i ja krenem u grad ovako. Daj, molim te, Marina. Isto meni namenjila ili idemo? Možeš, možeš. Sve jedno. Pa ne, zato da budem skroz u broj. Ajde. Nema vese, daj. Pa da budem do kraja u komplet. Probaj. Daj drugu, molim. Pa si, to može samo za novu godinu. I mislim da ko voli, treba sada iskoristi. Pa to jedva da može i za novu godinu. Pa može, što nas briga, što? Može, vidiš da može. Zamislite da ja dođem sad ovako negde. I kažem, dobar dan, je došao na novu godinu. Marina Style, ovo samo ona može, dobro. Devojka, jel biste krenule negde ovako kao ja, što sam sad obučena? Ne smijem da kažem. Ne smijem da kažem? Slobodno. Možda. Možda. Ovo je bilo diplomatski, dobro. Možda. Možda. Možda u nekoj, kad bi imala neku fiks ideju. Nije, meni lepo izgleda. Ovo je, vidiš, malo elegantnija verzija. Inače, ovo su moje cipele. Bile. Bile? Ove, jes. A ne nosiš ih više, iznosila si. Jesam. To. Tako da smo uzeli ove neke ukrase, zalepili, stavili pozadi mašnu. Pje bog da te vidi. Ako ćeš i to da probaš, mislim da je ovo onako. Ovo može i na neku svečanu žurku da se nosi. Znači, prvo idem negdje na neki... Ovako obučena pa... Na neki, misliš, rave. Tamo gde su svi malo, pa im delujem ja malo isto ono. Pa smo svi isti, okej. A kada krenem... Onda, na prijem neki, na crveni tepih. Onda, u dvor ću krenuti u ovim cipelicama. Imaš i mašnu pozadi. Znači što ovdje dobro? Ovo toliko sve opada iza vas da ako nekog šarmirate i onda nestanete i taj neko ne može da vas nađe, po tragu će vas naći gde su ove ostale mašnice. Šta je praktična žena? Od me našla praktičnu primjenu. Naravno, pogledajte, samo tragu da ostaje. E, sad mogu na prijem. Okej. Ove su simpatične, a? Šta kažete? Jel biste možda ovako išla negde? Da. To već da. Dobro, okej. Marina, napreduješ. Eto, vidiš. A ovo, iza tebe... Ne znam šta je to. Šta je to? Ne znam. To je moja stara jakna koju nisam dugo nosila. I šta je od nje nastalo? A ispod je... Novogodišnja, ja sam nju izlepila skroz. A to je Texas jakna, bila nekada. Da, bila Texas jakna, vidite su unutrašnje strane. Dobro. A sada, hoćeš ti? Opet ja. Pa šta, hoćeš ja? O, ti malo. Ajde. Evo, pa recite da li biste ovako išli nekad. Neki su me već pitali da im dam jaknu, samo da znaš. O, jel? Da. Pa možda patentiraš ovo izom. Kakva je? Dobro, ovo je šaško, ovo mi se sviđa. To je interesantno. To je interesantno. Jeste, da. A stvarno, svako ima nešto staro, neku jaknu, džemper, sako i samo je... Jeste, i onda dođe neko ovako i... Okićite još usput malo i eto. Može, može i to. Dobro. Eto, ovo možemo samo za novu godinu, tako da mislim da treba da se igramo. Ma, potpuno se slažem, Marina. Evo, sad su frizure ovde, u pitanju. Ovo je jedna frizura, morat ću samo da te okrenem, izvinit, ustani za sekund. Ovako ću mi se rotiram malo. E, sad vidjet ćemo kakvu ćeš frizuru dobiti od Marine. Biće dobra, vidjet ćeš. Ovo je frizura od koje će da nastane kao jedna jelkica. E, ovaj deo smo pokupili gore, vezali i ispleli kao pletenicu jednu opuštenu. Širu. Malo širu, da dobijemo oblik jelkice. Sad ćemo tu jelkicu da okitimo.
tako što ćemo na vrh da zabodemo jednu zvezdu. Ovo može da se napravi od, ili od papira ili od ove pene. Da. Evo je. Dobro. Zvezdica. A ne, nije to mi je za drugu frizuru. A to je za drugu zvijenu. Da, a ovde sam na krajeve ukosnice stavila ili ove neke loptice ili pompomove, sve jedno. I onda to zabadamo u jelku. To je skitimo je. O, pa ovo je slatko. Ovo mi se već sviđa stvar. Aha. A ovo do sad ti se nije sviđa. I ti tvoj jatni mi se sviđa. Dobro. A ovo na meni. Evo. Lepa je jelka, meni se sviđa. I meni se sviđa, lepa, lepa. Da, još malo. Baš je lepa. Da. Eto, i ako ste skroz obično obučeni, imate ovakvu frizuru, vi ste spremni za doček nove godine. Vrlo slatko, Marina. Da, da, bravo. Dobra. A ova druga frizura, to će biti jedna niska punđa. Morat ću i tebe da okrenem. Šta ćeš sad? E, sad ću napravim jednog irvasa od punđe. Napravili smo rogove, isto smo ih stavili na ukosnicu. Ćemo da stavimo ovaj gornji deo iznad punđe. Dobro. Nos ćemo da stavimo u sredinu. Ga. A ovde si zalepila, vidim. Da, tu sam zalepila neku žicu, može da se iskoristi i ova spajalica, bilo šta. I od papira smo isekli oči. I samo si napravila ovo crno. Evo ih oči. I imamo i ovu jednu traku crvenu, ako hoćeš. Evo je. Dodaj mi. Dobro. I to je isto jedna novogodišnja frizura. Možemo ovo i da secamo, mislim da ima tu neke makaze. Nema? Nema. Nema veze. Nema da bacaš makaze. Secni. Sec. E. Ja, izvini, malo sam ti kosa ocekla, nije strašno. Samo ovaj deo što bi u punđi. Novogodišnje frizure. Preslatko. Ovo je pritom i od napred se vidi isto lepo.